Ceo naš život kao da protiče na putu od skloništa do pribežišta. I u dobrom i u lošem značenju. Na tome putu često se nalazimo na brisanom prostoru, izloženi i vatri i vodi. Svakojakim vetrovima koji nas mogu poneti i odneti, ne znamo kuda, a potom se opet vraćamo na put kojim ćemo dalje putovati, ako smo ga prepoznali da je to moj put, a u isto vreme Božji put. Značajno je potvrditi, po mogućnosti iz ličnog iskustva, ono što je hrišćanski bogotražitelj od uvek znao, da ne postoji nigde, ni u kosmosu, ni u ljudskoj duši, neko stalno, sigurno mesto koje, i kada bi se nazvalo pribežište, ne bi moglo predstavljati nikakvu trajnu sjenicu apostola Petra. Sećate se preobraženja, Hristos se preobražava pred trojicom samo učenika, Petrom, Jovanom i Jakovom, i Petar onako bezazleno kaže: Gospode, ovdje nam je dobro da napravimo sjenicu za Mojsija koji se pojavljuje, Iliju i nas. Sjenica bi možda moglo biti pribežište, ali ona je moglo, pre bi bilo, naravno Hristos to ne prima. Apostoli bili 3 godine sa Isusom, i nije bilo dovoljno da shvate ko je Isus. Vidite koliko je ljudski sve to, ne možemo tako. Niče kaže, ljudski, suviše ljudski u nama. Mi smo prirodna i duhovna bića, uvek tako. Priroda, šta znači prirodna? Pa, ne znači baš u nekom Darwinovom smislu da smo postali od nižih bića, ne znam, majmuna. A od koga su postali onda majmuni? Pa onda to sve tako ide unazad, pa ne znam, do nekog morskog crva, korala, i sad zamislite tako, tako je postao život po evolucionistima. Od vode, dobro, voda u redu, bilo je možda mnogo više vode nego danas, i tu su nastali korali, morski crvi, i sad od morskog crva do Dostojevskog, do vas, do mene, ne znam kako to. Ne, ali pasle Charles Darwin je jako uzdrmo svet, naravno. A on je bio religiozan čovek. U njegovoj autobiografiji stoji, čitajte, a i čitali ste, kad razmišljam o oku, ja zadrhtim. A onda nastavlja Darwin, kaže, ne vidim nikakve potrebe za razilaženjem između nauke i religije. Čudno, čudno, kod Darwina, jako čudno. S jedne strane vidi neku evoluciju, razvoj vrsta, šale nije, selekcija, borba za opstanak, pa i danas ima borbe za opstanak. I u ljudskom svetu uveliko, otud smo prirodna bića, ali ko je stvorio prirodu? Ko je stvorio prirodu? Ko je stvorio zemlju? Ko je stvorio čoveka? Bog ili slučaj? E pa, ako ima treće, kažite mi. To volim i mladima da govorim. Razmislite malo. Ipak mladi ljudi vole da razmišljaju. Kako sam postao čovek, kako živim na zemlji, ko je stvorio sve ovo, valjda pitaju, inteligentni, ne moraju biti ne znam kako inteligentni, a dođe i neki sukob u njima, dođu krize, kako ne bi u mladom dobu bile krize, pita čemu ovaj život, ima li smisla uopšte, ko je to stvorio? E pa, Bog ili slučaj? Ima Nobelovaca, Jacques Monod, koji kaže slučaj. Biohemičar, genetičar, kako slučaj? Pa neka kometa, evo sad gledajte to koliko vam ide u glavu, neka kometa zalutala, pala na zemlju, na vrhu komete belančevine, u belančevinama aminokiseline, od kojih je postao život. Dobro? To znamo. I sad, zemlja bila spremna, čak i to, bila spremna da primi te belančevine i da razvije život. Već je i to čudno. Znači, nije bila ni previše vruća, ni previše hladna. Zemlja takva kakva je bila kad je stvoren život, na njoj je bila upravo pogodna za život koji je nastao.
eno, Venera vrela, Mars hladan, Zemlja. E, pitali smo svi, gnjavi vas verovatno vas ovim, ali pošto ste pažljivi još ne izlazite, sad ću još malo da završim. Kad smo bili mladi, mnogi su pitali, sigurno i vi, ima li još života negde van Zemlje? Pa to sam i ja pitao sa 15 godina, a i posle tri odgovora sam dobio. Neki sveštenik pravoslavan, baš sam ga cenio, kaže nema. Samo na Zemlji Bog je stvorio život i tačka. Drugi, nisu sveštenici bili, kažu kako da nema, mora da ima života na drugim planetama kad ima toliko galaksija. Ovi astronomi me više zbunjuju nego fizičari kad proučavaju atom ili biolozi kad proučavaju ćeliju, a nikad kraja ispitivanju ćelije i atoma. Tajna, ogromna tajna, sve je tajna velika. Ako ne možemo da verujemo, ostanimo bar u tajni. Kao što je tajna i odnos muškarca i žene, kako god izgledalo sve to drugčije. Tajna, muškarac i žena, nikad kraja sa tom tajnom. A treći su govorili, samo na Zemlji Bog je stvorio čoveka, a ima na svim drugim planetama, galaksijama, ima života. Kakvog? Ne ovakvog. To mi se možda još najviše dopalo. A šta Hristos kaže? Mnogo je stanova u kući Oca Boga. Pitajte sveštenika, ali nemojte da vas jedan kaže jedno, drugi drugo, pa da vas bune. Mislim na mlade sada ovde. Mnogo je stanova u kući Oca Boga. Šta je Hristos teo time da kaže? Pa dobro, jer verujemo u nevidljivi život. Jer verujemo da se nešto posle smrti dešava. Pa nismo u telu posle smrti. Živimo. A gde živimo? Pa ne možemo više reći samo na nebu, kao deci što se kaže. Negde živimo. Živimo možda na nekoj drugoj planeti, galaksiji i neotkrivenoj, ne ovakvi. Sveti Grgur iz Nise, 4. vek posle Hrista, kaže da anđeli imaju telo. Naravno, drugčije telo, etersko telo, telo i da se usavršavaju. Veliki sveti Grgur iz Nise. Uopšte taj 4. vek je bio najbogatiji sa svetiteljima. Atanasije veliki, Grigorije veliki, Grigor iz Nise, Jovan Zlatoust i niz drugih. Nemamo sigurno mesto, apostol Petar govori o sjenici, da napravimo sjenicu, ne. Ako i nije put svakog pravog hrišćanina golgotski, on nije ni sjenički. Ne moramo zamišljati baš da svaki mora da ide na Golgotu. Gospod kaže, ponesite svoj krst pa pođite sa mnom. Pazite, ne kaže njegov krst. Niko nije mogao njegov krst da nosi. Jovan iz Arimateje jedno vreme nosio krst. Krst jer je više puta klecao i padao Isus pod teretom krsta. I taj Jovan iz Arimateje je ostao zapamćen za sva vremena jer mu je poneo krst. Istina, ne kaže se dobrovoljno. Svaki nosi svoj krst, tu govora nema. Imate onu pričicu, došao kod svetog Petra, čovek još živi na zemlji, došao kod svetog Petra i kaže, ne mogu ovaj krst više da nosim. A sveti Petar mu kaže, pa uđi, evo ima puno krstova ovde, pa izaberi. Nema ga, nema ga, nema ga, eto ga izlazi ponovo, on opet njegov krst. A tamo različiti krstovi, naravno, te mali, te veliki, te težak, te lak, kako koji. Sveti Petar mu kaže, pa to je tvoj. Pa to je odgovor na, kod svih nas kojima težak život koji vodimo, to nam je